Druga provera, bez obzira što nije bilo golova, igrali smo sa jakim protivnikom na glavnom terenu, jak vetar, hladno vreme, sve ukupno možemo, budemo zadovoljni. Ima dosta elemenata koje treba istaći. Imali smo 5 povoljnih prilika, trčalo se dobro, vetar je malo onemogućavao, a sve ostale detalje vi sigurno znate bolje od mene. Da, pravo ste, mi smo pogotovo u prvom poluvremenu stvarali, onako držali sve pod kontrolom i stvorili opet 4 vrlo izgledne prilike. Nažalost, ponovo ih nismo realizovali. Ne bih želao da nam se ponavlja proleće kao što je bilo jesenas, da promašimo veliki broj šansi. Međutim, za ovaj deo prvenstva, za ovu priprema, sasvim zadovoljavajuće. Prvo to, sasvim dobro. Tako je. Jak protivnik, ozbiljan protivnik. Oni za nedelju dana počinju prvenstvo. Tako, njima je ovo maltene generalna proba i oni su dosta odmakli više u pripremama od nas i oni su maltene takmičarski spremni sad. Za razliku od nas, gde smo tek na početku pripreme i još to nema ni svežine, ni dovoljno uigranosti, ni mnogo tih elemenata. Opet ponavljam, zadovoljan sam, pogotovo prvim poluvremenom, gde je bilo onako dosta korektno, solidan broj šansi. Nismo dozvolili gotovo ni jednu šansu, možda u jednoj samo i to je iz individualne greške. Kroz igru nam nisu napravili gotovo ni jednu šansu i mene to raduje, zato što upravo to i vežbamo na treningu, da kolektivna odbrana, defanzivna, da ceo tim igra, to je dobro funkcionisano. Imamo zamerke u pas igri, u brže igri, posle pod sto oduzete lopte. Dobro, i vetar je malo smetao. Dobro, smete i vetar, ali meni je bitna namera da vidim kod igrača da imamo tu pozitivnu tranziciju u poduzetoj lopti, da možemo dobro da se raširimo i da nastavimo kroz pas igru. U prvom i u drugom vremenu smo dosta grešili u pasu, inače bi opet sigurno napravili veći broj šansi, samo smo imali taj mirni pas. Malo pre Marković, prečka, ja sam pre broja upisao, 6 povoljnih prilika smo imali, što je dobro, stvaraju se prilike, doće golovi. Pa, ja se nadam da će doći golovi, stvarno, prosto je nemoguće da cele sezone mašite šansu za šansom, to je prosto nemoguće, ja mislim. Ponavljam, zadovoljan sam prikazanim, borbenost je okej, sad kvalitet je takav kakav je i nama je cilj, trenerima, da mi taj kvalitet tokom priprema i treninga poboljšamo, da podignemo decu na viši nivo, da bi mogli da i u drugom povremenu držimo isto visok ritam igra. Dobro, sve polako raste, ne bi bilo dobro da odjednom sad i eksplodiramo, a i ovo je bilo sasvim dobro. Ako ste vi tako ocenili, meni je drago. Da.